Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila, nebo čudesne zemlje se topije. Korak po korak svaki mi je lak, dok gledam ovaj savršen svet. Da li je ovo san ili plod radosti, ili možda samo druga strana realnosti? Da li tu mirno je i bez promene, ili već danas heroj potreban je? Leti sada ti, ne letimo i mi. Sa mnom igraj se i upoznaj me. Sa mnom igraj se, iz staze sve prepoznajem, al svaki let ja pitam se